Ni dan nakon što je izbio požar u hotelu Partizan u Niškoj banji, vatra nije u potpunosti ugašena. Ekipe vatrogasaca i policije i danas su na terenu. Stanovnici banje okupljeni ispred zgarišta nagađaju šta je moglo da izazove požar. Nikolija Jovanović je 22 godine radila u hotelu Partizan. Još ne može da poveruje šta se desilo i kaže da je jako tužna kada pogleda izgorele sobe. Nemam komentar, samo sam plakala i sad plačem. I duša me boli jer mi je to druga kuća bila. Mi smo se za tu kuću borili svi. Kod nas nije bilo nadmetanja je ovo ono. Nego smo znali da svi kolektivno radimo, da svi zaradimo, da tu platu zaradimo kako treba. Gostiju smo imali sa sviju strana, i zimi i leti, hodnik nam je bio povezan, a to su zajedno ti hoteli. Hodnik nam je povezan sa kupatilom, to je vrvilo od gostiju. Znači, bili smo prebukirani, mogu vam reći, uglavnom, šta da vam kažem, više, rečeno je sve. S ovim je sve rečeno. Procenjena vrednost hotela Partizan je 310 miliona, a kolika je šteta znaće se nakon veštačenja. I uzrok požara će biti poznat nakon završetka istrage. S obzirom na to da hotel nije bio obezbeđen i da je bilo ko mogao da uđe u sobe, u banji spekulišu da je možda neko od nezvanih gostiju izazvao požar. To znam ja, to zna i cela Niška banja. Hotel nije bio obezbeđen u prethodnom periodu i pored nekoliko sastanaka koje smo imali sa direktorom firme Redwood Deo Ruma, gde smo ga upozoravali, čak mislim da je jedan od gostiju ulazio unutra i izbacio snimak na svom Facebook profilu. A ko zna koliko je bilo onih koji su tu i beskućnika i oni koji su u toku zime tražili utočište, kada se prema svojoj imovini ljudi ne odnose onako kako treba, onda se to dešava sa imovinom. Hotel je zbog duga vlasnika od 200 miliona dinara prema poreskoj upravi dat na prodaju. Jovanović kaže da su se umeđu vremenu javili i stari vlasnici. Postupak je zbog restitucije bio zamrznut na neko vreme. U drugoj polovini godine je trebalo taj postupak da se odmrzne i da se ide na direktnu pogodbu. Znači, svako ko bi ponudio 1/3 procenjene vrednosti hotela od 310 miliona dinara bi je mogao da postane vlasnik tog hotela. U požaru niko nije povređen. Vatrogasci su lokalizovali vatru i sprečili dalje širenje. Požar je gasilo 7 vatrogasnih vozila. Tokom čitave večeri dežuralo je i nekoliko ekipa hitne pomoći.